Svečana akademija Vaskrsni Srbijo je po rečima profesorke Žane Bojović i idejnog tvorca nešto što živi i traje obzirom da se izvodi po šesti put za redom. Inače, ceo projekat je jako zahtevan jer u svakom izvođenju je učestvovao veliki broj studenata. Ove godine negde u saradnji sa Vučičkom akademskom parlamentarnom unijom, čiji sam ja predstavnik ispred pedagoškog fakulteta, došli smo na ideju da uradimo isto to, ali da okupimo svu mladost Užica, bar onoliko koliko je to bilo moguće i izvodljivo u ovom trenutku. Okupili smo gotovo 200 učesnika. Tu su učenici svih srednjih škola, muzičke škole, visoke poslovno-tehničke i pedagoškog fakulteta, znači studenti i đaci. Prilično zahtevna, kažem ponovo, zaista zbog same organizacije. Veliku podršku celom projektu pružile su sve srednje škole u gradu, dok su studenti visokoposlovno-tehničke škole pratili svaki korak tokom pripreme predstave, odnosno snimali su ceo proces. A nakon svega biće urađen dokumentarni film o tome kako je nastala predstava Vaskrsni Srbijo. Ideja da se Svečana akademija pripremi nastala je na sastancima Užičke akademske unije. Današnjoj konferenciji za novinare, kao što sam rekao, su trebale da prisustuju i profesorka Danijela Vasilijević, koja jeste idejni tvorac i, da kažem, neko ko je sazdao nosilac ideje za ovu Svečanu akademiju, kao i profesorka Danijela Suzdilovski, koja je pripremila hor i jednom rečju najzaslužnija za sve što se tiče u muzičkom smislu. One su i sada negde na probi, ja ću pokušati, ako se slažete, da pokušam da vidim da li će one da prisustvuju ovoj konferenciji, jer bi ja volio da one budu tu. Možda malo nesvojstveno za konferencije, ali... Danijela, mi smo na konferenciji, jel dolazite? Ajde, potrudite se da dođete, molim vas. Kao i svi profesionalci, glumci i učesnici predstave potrudili su se da sama najava akademije i današnja konferencija za medije budu što interesantniji. A po rečima Nemanje Jovanovića, glumca u Narodnom muzičkom pozorištu, pravi je izazov raditi sa studentima. Osetio sam nešto novo, jednu veoma jaku energiju i veliku volju i od strane studenta i od strane profesorki s kojima smo radili, tako da negde sam se i ja tu osetio mlad sa njima i stvarno je čudesna jedna energija, čudesna jedna snaga gde, eto, mislim, krenuli smo negde, nismo računali da ćemo negde doći, to pre jedno 2-3 godine smo krenuli, nismo ni sanjali da ćemo doći do Beča, recimo, da ćemo igrati tamo. Nađa Đoković od samog početka učestvuje u celom projektu, a kako kaže, nakon ove 4 godine, tek sada smatra da je dorasla zadatku. Na početku je to izgledalo više smo razmišljali o tome gde ćemo da stanemo, kako ćemo to da odigramo, da odglumimo, kad će to da počne, kada se završi, u kom delu nastupam ja, u kom delu završavaš ti i slično tome. E, već kako je odmicalo vreme, nekako je ta emocija koja je na početku nama bila dečija i sazrela i zaista smo stasali u ljude koji su svesni da u ovoj predstavi vaskrsavaju svoje pretke, zahvaljujući kojima smo mi danas ovde i zahvaljujući kojima stojimo uopšte na nogama. Svečana akademija Vaskrsni Srbijo biće održana u ponedeljak 24. decembra u Narodnom pozorištu Užice sa početkom od 19.30.